člana opštinskog veća zaduženom za turizam i ekologiju, je danas izuzetno drago što smo, zahvaljujući Privrednoj komori Beograda, dobili jedan ovako lep prostor od 20 kvadrata gde možemo da poslužemo sve lepote koje naša Grocka ima. Upravo smo završili sa prezentacijom koju smo imali na izloženom prostoru Privredne komore Beograda, gde su nam se predstavili Ogledno dobro Poljoprivrednog fakulteta Radmilovac i profesor Zoran Marković, arheološko nalazište Kuzma muzeja Dragan, otac Stefan iz manastira Dajnovac, da li sam nekoga zaboravila, pozdravio nas i predsednik opštine i firma PDM Agrokroj. Prezentacija je uspešno završena, pretpostavljam da ćete moći da je pogledate i na YouTube-u i na svim našim gročanskim sajtovima. Što se tiče naše posećenosti ovde, štand je zaista dosta posećen, i to malo pre bukvalno nismo mogli da dođemo do vazduha. Meni je izuzetno drago što je tako, potrudili smo se da sve bude savršeno, nadam se da će i ova preostala tri dana biti isto kao danas. Eto, hvala. Ovaj sajam opština Grocka iskoristila je i da predstavi predstojeći festival kamerne scene Gardec, koji ćemo organizovati u saradnji sa Ministarstvom kulture. Predviđeno je da pozorišni festival Gardec, koji će se održavati u Grockoj, bude od 5. do 9. juna i ovim putem znači, drugih ostalih medija pozivamo sve da se pozorišne grupe da se što većem broju prijevi. Festival će trajati 5 dana, bit će takmičarskog karaktera. Prvi dan će biti znači, revijalni deo, gde ćemo se upoznati sa pozorištima koji će se takmičati. Naredna 3 dana su takmičarska i poslednji dan bit će dodeljivanje nagrada i ostalih priznanja.